U poslednje vreme televizijski programi su preplavljeni reality programima. Mi nemamo ništa protiv, svako ima daljinski i pravo izbora, ali u moru needukativnih sadržaja namenjenih zabavi i zadovoljavanju najnižih potreba pojavljuje se nešto što podržava poljoprivredu i život na selu. To je projekat Naše imanje. Kroz ove serije šest porodica je dobilo novac za ulaganje u poljoprivredu, a sve što su zaradili ostaje njima. Sa nama je Aleksandra Švonja, autorka projekta. Dobro jutro, dobrodošli u Plodove dobre zemlje. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. O čemu se radi u projektu Naše imanje? Baš pre nego što sam došla kod vas, razmišljala sam kako da koncipiram odgovor na to pitanje, pošto ima više slojeva koje smo obuhvatili ovim projektom. Pokušali smo da na jedan edukativan i zabavan način ljudima približimo poljoprivredu, a da ujedno ostane nešto iza nas, osim znanja koje svakako da smo pružili učesnicima, da ostanu određene investicije i prilika, odnosno mogućnost ljudima da ulože u idućoj sezoni, recimo u svoju proizvodnju i da prošire svoj porodični, recimo, biznis. Šta sadrži svaka epizoda? Da li prati život svih šest porodica paralelno, jednu po jednu? Svaka epizoda, dakle, jedna porodica nastupa u dve epizode, tako da ukupno imamo 12 epizoda. Mi smo živeli i radili sa njima tokom godinu dana prethodnih, počeo od septembra prošle godine, zaključno sa septembrom ove godine. I tokom tog perioda smo počeli sa analizom njihovog zemljišta, videli šta tu može da se uradi, na koji način može da se unapredi njihova proizvodnja, a onda smo uz neko druženje preduzimali sve neophodne korake koji su na kraju rezultirali zaista fenomenalnim prinosima u ovako sušnoj godini kakva je bila ova. Tako. Zašto je baš ulaganje u poljoprivredu bilo zanimljivo da obradite kroz ovaj serijal, a ne neka druga vrsta posla? Upravo iz razloga što već dugi niz godina, zapravo od kada ja znam za sebe, u našoj državi i uopšte u medijima je sve prisutna ta neka, da kažem, apel da je poljoprivreda naša budućnost i stalno je to neka budućnost koju nikako da stignemo. Ovo je pokušaj da zapravo doprinesemo toj tezi i da pokažemo jedan poprilično jednostavan način da pokrenemo te proizvodnje malih proizvođača koji su zapravo najbrojniji u našoj zemlji. Znači da će i gledalci dobiti praktične savete kako da na nekim malim površinama u svojim selskim sredinama pokrenu proizvodnju, a ne korist samo za te porodice. Upravo tako. Svi ljudi, mislim, koji su iole zainteresovani za poljoprivredu, sve više čujem da ima onih iz grada koji razmišljaju o povratku na selo, na neko malo imanje koje im je ostalo u nasledstvu. Dakle, ovo bi trebalo da pruži dovoljno informacija. Ok, možda ne sve detalje, ali sasvim dovoljno da se može sagledati jedna proizvodnja, mala, eto tako, i intenzivna. Svakako ona koja dozvoljava da se zaradi više nego što je to slučaj sa ratarskim kulturama koje su najzastupljenije u našoj zemlji. Postoji li neki zaključak na kraju serijala da li se od poljoprivrede može živjeti i može zaraditi u Srbiji? Upravo je to i zaključak. Od poljoprivrede se može živjeti, može sasvim pristojno i lepo da se živi, može da se razvija taj posao. Ako se primenjuju svi standardi, sve agrotehničke mere koje su propisane od strane pre svega struke. Dakle, neophodno je početi od početka, analizirati zemlju, videti šta joj treba, davati joj to tokom celog procesa proizvodnje i negovati je na pravi način i ona će sigurno da vrati to ulaganje. Tako da svakako mislim da je budućnost svetla i da smo to pokazali kroz ovaj serijal. Da li planirate da nastavite projekat Veza za poljoprivredu i koliki je uopšte na početku bio odziv porodice i zainteresovanost, a koliki sponzora da ulože u ovako nešto? Izuzetno je kompleksan projekat, izuzetno je rizičan bio, pre svega zato što je mnogo zavisio od spoljnih faktora kao što su vremenski uslovi. Ali odziv je na samom startu bio poprilično velik, obzirom da nismo išli na sve medije. Imali smo nekih 128, recimo, prijavljenih porodica. Sponzori, to je već išlo naravno teže, zato što ovaj projekat nije rađen, zato što su svesni koliko je to komplikovano bilo. I ipak smo na kraju uspeli da napravimo jednu kvalitetnu ekipu sponzora koji su zaista bili onako potpuno predani ovom projektu i nadam se da će i oni sami biti zadovoljni realizacijom na kraju.
Mi smo uložili nekih 45.000 evra u ovaj projekat u poljoprivrednu proizvodnju. Stvorili smo 36.000 evra i to je novac koji ostaje porodicama. Dakle, 6 porodice je ukupno dobilo taj novac, tako što smo prodali proizvode koje smo posadili. I zapravo je to neka ogromna cifra ukupno od 81.000 evra koja je ušla u ovaj projekat i ja sam izuzetno ponosna što smo uspeli tako velik novac da prikupimo i što će on zapravo biti primenljiv u budućnosti. Dakle, to nije samo novac koji je nekom poklonjen, nego je zaista moguće od tog novca. Većina porodica će uložiti u iste te kulture u idućoj godini, što je bio naš cilj. Hvala vam puno što ste uzeli vreme za našu emisiju. Hvala vama još jednom na pozivu.